Ulaganje u obrazovni sistem, osavremenjavanje i pre svega namera da se ide u korak sa razvijenim zemljama, gde je obrazovanje na mnogo višem nivou, jeste nešto na čemu insistira resorno ministarstvo. Sprovođenjem projekata poput razvionice stvaraju se uslovi da se stari način rada i nastavni sadržaj učine zanimljivim. Samim tim biće i prihvatljiviji za decu. Šta zapravo podrazumeva razvionica? Razvionica je projekat koji podrazumeva malo izlazak iz ovog klišeja našeg tradicionalnog kad je u pitanju učenje. Ovde se radi o učenje učenja, da naučimo decu kako da uče. I radi se o tome da ovo što nam nedostaje u ovim PISA testiranjima, da naša deca znaju da primene znanje. Nećemo se držati striktno plana i programa, već će nam biti data mogućnost da možemo i sami da menjamo, uz procenu sigurno neke okvire ćemo imati, da možemo i sami da menjamo kako bi deca to bolje savladali. U tom prvom naletu je bilo da je to namenjeno školama koje će biti kao ogledne škole za obuku budućih studenta. I mi smo potpisali ugovor sa učiteljskim fakultetom, pošto u Vranju ima taj jedini fakultet za prosvetu. Međutim, to ne znači imamo studenti sa filozofskog iz Niša, imamo sa matematike iz Niša itd. Međutim, sad posle ovog seminara došli smo do zaključka da je to mnogo više od toga, ne samo za obuku studenta, već mi ćemo biti ogled i za obuku nastavnika i drugih škola. Ovaj projekat odvija se po fazama. Počela je edukacija učitelja i nastavnika, sledeći korak je opremanje škole takozvanim pametnim tablama i na kraju praktična primjena u nastavi. Mi očekujemo, bar su nam rekli da će nastavna sredstva za narednu školsku godinu, znači u toku jula i avgusta, da dobijemo ta nastavna sredstva. Inače, osnovna škola Branko Radičević jedina je u Pčinjskom okrugu u kojoj će se sprovoditi ovaj program. Za realizaciju su odobrena nepovratna sredstva od 90.000 evra iz evropskih pristupnih fondova. Osim škole Branko Radičević, još samo 40 škola u Srbiji zadovoljilo je kriterijume konkursa resornog ministarstva.